ako ja to čo ti rekao. Hoćete multi naš, okej, okej. Okay. Ja čo ti rekao, hoćeš da ti bude rekao. Ovo je ljudi svi je tamo gore, što je tamo? Pa je tu minus 9. Zbog snijega, kažem, i zbog snijega kažem. Rad sam da je lijep ovaj. Si vidi, si kada ne volite, jel? Aha. Ovo je
da se god desi, ba, nema lažne, ja prevari, izvolite, koliko ti, zavis napija, mislim. No, rekao si. Uporni ostaje do kraja. Ja. Reku, a ja što bi rekao, uporni do kraja, bre. Bolen ujeva ovaj. Ovo što čuva.